pošto evo već kraj avgusta počele su pripreme za zimnicu, šta najviše prodajete? Pa prodaje se plavi paradajz, prodaje se ovaj crveni paradajz, krastavice, kupus, tikvice. I kakve su cene? Cene su pristupačne, nije nešto ni mnogo veliko ni malo, zavisi od šta vas interesuje. Paprika, paradajz, krastavice. Paprika ide na kilo, prodaje se 80 dinara, krastavice su 60 dinara, karfiol je 150 dinara, kupus 50 dinara. Paradajz? Paradajz 50, roze 80. Te krompir 40 dinara, jabukar paradajz 70, ovaj domaći od otvoreno ili plastenit, nevjetno je 40, 50, kupu 60, paprika 80 dinara kilogram, drugo ne znam šta bi vas interesovalo, ljute 5 dinara komad. Sad, pošto kreće već priprema zimnica, da li se očekuje veća prodaja nego tokom letnjeg perioda? Očekujemo veću prodaju i bolju prodaju. Sad kraj je leta, već počinje priprema zimnice, pa kako ide prodaja, mislim, šta najviše prodajete? Da, sada prodaja ide veoma teško. Ide to nešto po marcu i to baš još nije počela zimnica. Što se tiče tradicionalno, u ovom periodu šta se najviše prodaje? Paprika, paradajz? Pa najviše se paprika prodaje, pirotska za nizu, znači ova druga paprika je veoma teško. I koja je cena? Pa cena je od 5 do 7 dinara. Dobro, a za ostalo, za krastavac, paradajz? Krastavac, 50, paradajz, 50. Šargarepa? Šargarepa, 7 dinara. Karfiol? Karfiola skoro da i nema. Evo sad završava se već letnji period, pa kreće priprema zimnica polako, pa šta najviše prodajete? Trenutno kukus, pošto ga najmanje ima. Drugo je sve slabo prodajte. I koje su cene? Paradajz recimo od 80 do 40, paprika 80 dinara kilo, 10 dinara komad, 8, 6. A krastavac? Krastavac je 50 standard. Šargarepa? Šargarepu nemam, ne znam, mislim da je 80 dinara.